nego gledamo neke prevedene sa stranog jezika serije, ne znam, svi vole ovog, svi vole onog. Ili ga ne vole, ne znam ni kako se zove to. To je bio reč. Bukvalno se, ej, ej, čoveče, ti u zemlji gde imaš takve kreativce filmske, snimaš stranu seriju, samo si preveo na srpski, ili serije iz Hondurasa, Nikaragve, imaju po 1850 epizoda, gde ono, kao svaka scena je kako nekoga zatekne tako što naglo otvori vrata. Niko se ne zaključava više, si provalio? Zabranjeno kao Holanđanima zaves. Da, da, da. Mislim, kakve su to serije, ono, kakve su to glume. Moram da pohvalim od serija, na primer, serija koja je jako pocenjena kod nas, Urgentni centar, koju nisam znao, nego slučajno sam, ono, uzem malo da gledam i vidio sam da je serija vrlo korektna i zaista sve pohvale za, i za glumu i za scenariju. Ono mi deluje veoma realno. I priča, sad ja se ne razumem medicinu, ali izgleda su zaista konsultovali lekare i da zaista su lepu seriju uradili. I svaka im čast. Znači, to je jedina serija koju sad mogu da kažem, naša serija, koja mi sad pada na pamet da mogu da je preporučim ljudima. I isto, Senke nad Balkanom, koja je zaista odlična serija urađena, ne dovodi me u kontekst dokumentarca, znači neka ljudi ubacuju i magiju i sve, odlična serija. E sad to, za čiji ukus, ono, to okej, kome se ne sviđa, bože moj, imam pravo da gledamo i one turske serije koje nas zaglupljuju već godinama. Eto, volio bih da ti vežem sad dva pitanja, onako su, jedno je sociološko, drugo je koliko toliko geopolitičko. Kad si pomenuo lekare, zašto je među doktorima prvo tako malo lekara i zašto je među komentatorima ovog rata u Ukrajini, vojne operacije, kako god, najmanje bitno, tako malo ljudi za koju god stranu da agituju? Pa ja ću ti reći, ja ne mogu da budem baš mnogo objektivan prema lekarima, zato što sam imao dosta posla, upoznao sam mnogo lekara i moram da ti kažem da je uopšteno u medicini jedna velika konfuzija i da se izgubila naučni pristup tome. Nek me pljuje ko hoće ako kažem naučni, zato što ja mislim da je najbolji pristup naučni u medicini, pa nek misli ko šta hoće. Ja ne moram da dokazujem nikome šta su moji pogledi na sve ono što se dešavalo. Ja sam time dokazao da sam upravo taj posao u turizmu nisam mogao da obavljam, morao sam da ga napustim zato što nisam pristao da uradim sebi nešto, da unesem u sebe nešto što u šta sumnjam, ni ja ni moje porodice, niko nije uneo ništa u sebe. I da hodaš kao sekač. Pa da. Pa nemam nameru, bre, da uradim bilo šta što, jer vi imate i ustavna prava da ne prihvatite ništa da se unese u vaše telo što je, što prosto ne želite, ali dobro, neću da ulazim u tu priču, tako da nikad i ni po koju cenu to neću uraditi, izgubio ne znam šta sve u životu, a kamoli svoju decu da ubeđujem u tako nešto. Ali hoću joj kažem da je medicina zaista naučna disciplina, ali da je u pogrešnom smeru. Sad je uperena na profit, umesto na to da postane